Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beeris Food. Ja sam Istok i pre nego što vam predstavim novo pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Izvinite što sam ovako malo zadihan, pošto spremalo se neko nevreme, ja sam odmah uletao u kuću i krenuo sam da snimim ovaj video. Pošto mi je ovde čekaju druge obaveze. Današnje pivo koje predstavljam dolazi iz pivare Oettinger i to je njihovo, kako ga oni zovu, super forte. Znači, njihovo extra strong beer sa 8,9% alkohola. U pitanju je pivo, ja sam ga pio i ranije, koje ima po meni jako specifičan ukus. A reći ću vam posle, znači, i zašto. Znači, moram samo da se onako, što se kaže, malo podsjetim. A inače, na deklaraciji piše sastojak. Ječmeni slad, šećer, ekstrakt hmelja. Da ne bi ja tu mnogo davio i pričao, jednostavno da krenemo mi sa njegovom degustacijom. Vi nemate pojma kako je ovo lep miris. Boja, znači, tamno žuta, vuče ono malo i na crvenkastu. Pena, gusta, onako, gusta, tanka. Ima dosta ovako ovih, što se kaže, mehurića, rekao bih da je dosta gazirano i sve u svemu, dok mirišete, osjećate miris pomaranče. Znači, osjeća se i kao i neko žestoko piće, tipa kao viski. Ne znam da li koliko možete da vidite boju. Boja je, znači, tamno žuta, vuče na crvenkastu. Dosta o boji i mirisu, da krenemo mi na ukus. Živjeli. Jako ima dosta ovih mehurića, nije toliko gazirano. Nije ni gorko. Slatkasto. Završnica poprilično slatkasta, ali ne neprijatno slatkasta. Znači, onako je ukus. Osjeća se, ono kao što sam rekao, kao da je u pivu sipan neki viski, neko žešće, neko žestoko piće. Osjeća se taj šmek, ima taj šmek. Moguće da je i to taj šmek daje i ta visoki procenat alkohola, 8,9%, to spada u jača piva. Pena je već otišla, znači onako, ona je razbila se. Baš je slatkasta završnica. Ima ukus, verovali ili ne, onako kao hleba. Znači, kao hleb. Ne kao da jedete stvarno hleba, ali taj ukus je onako prisutan. Inače, jedna zanimljivost za pivaru Oettinger je da oni imaju jedan slogan, a to je nijedan evro u reklamu, svaki evro u pivo. Ja ih podržavam, znači, 100%. Znači, 100% ih podržavam u tom njihovom sloganu.
inače, kao što sam rekao u prethodnom videu kada sam pričao o Oettinger pivu, oni godišnje proizvedu 6,4 miliona hektolitra piva. Znači, ozbiljna, ozbiljna, ova kako se zove, pivara. Ovo pivo, znači, definitivno nije za leto. Ovo je pivo, ovako, da popijete jedno, eventualno dva. Ovo je, ovo je pivo malo slabije od, vina, od jačine vina. Znači, uopšte nije, za šaliti se. Sve u svemu, ako želite, to je za one koji, ako vas devojka ostavi, onda uzmete jedno 6-7 ovih konzervi, popijete i onda šano dušo, ne znam gde sam. E, to je otprilike to. Za one ostavljene, mislim i muški, ženski, nisam seksista. Šalu na stranu. Pivo, kažem, nije mnogo ni gazirano, nije mnogo ni gorko. Tako reći, gorko je vrlo, vrlo, vrlo malo. Ali je, sad što ga više pijem, sve je više i više slatkasto. Sve je više i više ima tu slatku završnicu. Ne znam, u svakom slučaju, da se razumemo, ovo pivo bih ponovo kupio, definitivno. Popio bi ga. Ja sam više od onih ljudi koji vole ječmena piva, na primer. Više od... O, ja sad ovdje ima ječmeni slad, ali ono, klasično ječmeno pivo, tu oko 5% alkohola, i da je onako fino prohlađeno, sa prijateljima, prva liga. Ovo pivo je... to je za one koji vole onako da, kao što sam rekao, za ostavljene, ili za one koji vole da vole čak i kraće piće, pa onako kao može da prođe i ovo pivo. I izuzetno je, osjeća se ta jačina alkohola. Neka moja konačna ocena za ovo pivo je 7,3. To je neko moje mišljenje. Iz jednog jedinog razloga, zato što ta jačina alkohola, bar da ima još neki dodatni, ono što kažu ukus, da je neki jači, bolji ale, ajde da kažem bolji, da je neki ale i da ima neku još jači, neku primesu nekog... karanfilića, ili možda ovu, kako se zove, pomaranđu, jače koja se osjeća. Ovde se osjeća, ali to je tako slabo, da nije, onako, osjeti se ona, ali nije to to. Onda taj ukus pomaranđa, taj jaki kao neki ukus tog nekog jakog pića, malo vas ne znate gde se nalazite, pa malo lutate. Ali sve u svemu, mislim, uopšte nije loše pivo. Po meni, 7,3. Ali šta je ovde u suštini najbitnije? Ostajte mi zdravi, nasmejani. Popite neko pivo. To Oettinger. Ekstra, super forte, ekstra strong. I što je najbitnije, ljubite vaše najmilije. U to ime, živeli.